Todorić danas imaš jednu nizu presica na kojima govori o istini u Fortenovi. Neki dan je na Facebooku pitao bili ljudi za njega glasali, možete li zamisliti da on bude kandidat na izborima? Pa Hrvatska ima parlamentarnu demokraciju i vi i ja znamo da smo se nagledali svakakvih ljudi koji su se okušali u političkoj areni i dokle god je demokracija, ja preporučam svakome ko misli da je težak, neka proba, pa će onda sam vidjeti hoće li dobiti 2 glasa, 23 glasa, 200 glasova ili nešto više. Hvala vam. Pa mislim da sam odgovorio vrlo jasno. Hvala vam, svako dobro.